Seksualno nasilje nije samo privatna stvar žene. Ono je oduvek služilo kao sredstvo kontrole žena, čime je održavan društveni poredak zasnovan na neravnoteži moći između polova, privilegijama i dominaciji muškaraca. Seksualno nasilje je opšti naziv za brojne oblike seksualnog ponašanja za koje je karakteristično da se odvija bez pristanka, odnosno iznuđeni su primenom sile ili pretnje. Nasilje najčešće uključuje oblike poput seksualnog uznemiravanja, ucenjivanja, prisilne seksualne radnje, pokušaja silovanja i incesta. Drugi oblici seksualnog nasilja nad ženama su ropstvo, prisilna prostitucija, trgovina ženama, zloupotreba dece. U večerašnjoj emisiji govorimo sa hrabrom majkom koja je mesecima trpela zlostavljanje da bi zaštitila svoju bebu. Ekipa emisije Crna Hronika otišla je na lice mesta tragedije koja je potresla celu Srbiju kada je u sekundi na pružnom prelazu dvoje tinejdžera izgubilo život. Ja sam Jelena Pejović, počinje Crna Hronika. U teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u utorak 25. jula na pružnom prelazu u Vrčinu, život je izgubilo dvoje mladih, a jedna devojka je povređena. Lokomotiva je udarila u Peugeot u kome je bilo tri tinejdžera. U utorak 25. maja 18-godišnji mladić VG i 15-godišnja devojčica poginuli su na pružnom prelazu Vrčin, dok je njihova 17-godišnja drugarica povređena kada je voz udario u automobil u kom su se nalazili. Tresak se čuo i izletela je moja snaja, sišla sa terase, kaže, izgleda voz udario neko. Našla se tu i voz je vuko, kako da kažem, gurao ta kola, banderov je srušio. Troje dece je bilo u vozu, u kolima. Onu devojčicu suvozača uopšte nisu videli. Ono što smo zatekli u tom momentu kad smo došli, dakle, to je olupina automobila Peugeot 308 u kojem je poginuo 18-godišnjak i devojčica koja je imala 15 godina, kao i radnike železnice koji su pokušavali da saniraju materijalnu štetu s obzirom na to da je automobil, kako ga je vukla lokomotiva, udario i banderu, tako da je bandera takođe bila pala, pa su se oni trudili da reše i taj problem i sa prugom. Kako se sumnja, nesreća se dogodila kada su se devojke i mladić autom vraćali lokalnom saobraćajnicom iz pravca Vrčina prema Kasapovcu, a u trenutku kada je vozilo prelazilo prugu, naišao je teretni voz koji je udario u desnu stranu vozila. Na putnom prelazu, prema rečima meštana, nije bilo saobraćajne signalizacije koja bi ukazala da se baš na ovom mestu nalazi pružni prelaz. Taj znak ne postoji već nekoliko meseci. On je bio postavljen na početku ovde kada se renovirala pruga i onda je odjednom nestao. Kada je reč o konkretnom slučaju iz Vrčina, tu će naravno istraga utvrditi da li su svi znakovi postojali, nisu postojali, da li je tu sve bilo kako treba. A ono što je bitno iz železničkog ugla da napomenem, to je da znakovi vertikalne drumske signalizacije, znači znakovi pored puta, nisu u nadležnosti Infrastruktura železnice Srbije, oni su u nadležnosti lokalnih putarskih preduzeća. Istražujući mesto nesreće, ekipa emisije Crna Hronika došla je do podatka da je pomenuti pružni prelaz često bio okosnica saobraćajnih nezgoda, a nedostatak signalizacije problem je koji traje već decenijama. Oni od 70-ih godina prošlog veka pokušavaju da sa nadležnima opštine se dogovore kako bi se konačno stavila ta rampa. Međutim, ta rampa i ne postoji i dan danas. Smatramo da je odgovornost Infrastrukture železnice Srbije, jer nisu postupili po našim dopisima. Nekoliko dopisa, više dopisa smo slali njima. Također smo slali i ministarstvu. Međutim, ministarstvo nikada nam nije odgovorilo. Oni su obećali za svetlosnu, nema ni svetlosne ni zvučne. Zašto su nadređeni slepi pred problemom i zbog čega na ovom pružnom prelazu pored svetlosne i zvučne signalizacije nema ni rampe? Ne mogu svi putni prelazi da imaju rampu. Zakon je tu čak vrlo izričit. Putni prelazi iz tehničkih i saobraćajnih, pa čak i iz ekonomskih razloga, ne bi smeli da budu na udaljenosti manjoj od 2 km. Mi tamo na teritoriji Vrčina, ako se ne varam, imamo nekoliko putnih prelaza. Praksa pokazuje da postavljanje rampi, postavljanje branika nije garancija da se nesreća neće dogoditi, jer ako se poštuju saobraćajni propisi i ako se poštuju znakovi pored pruge, do nesreće ne bi smelo da dođe. Ista je situacija i sa branicima. Prema rečima očevidaca, u trenutku nesreće ne samo da nije bilo znaka upozorenja za pružni prelaz, već ni svetla na lokomotivi nisu bila uključena. Lokomotiva uopšte nije bila osvetljena. To priča moja sna je svesna, potpuno svesna. Ona je sedela na terasi, vidi se sa terase moje pruga. Na srpskim prugama postoji 2118 putnih prelaza, od kojih je 552 obeleženo rampama, svetlosnom ili zvučnom signalizacijom, a negde oko 30% obeleženo je saobraćeno drumskom signalizacijom. Statistički podaci govore jedno, nadređeni tvrde da je odgovornost na vozačima, a nama ostaje da se nadamo da će pružni prelaz u Vrčinu dobiti adekvatne znake upozorenja koji će sprečiti da se ovakve nesreće ponavljaju. Na Balkanu nije lako biti žena. Vaša mišljenja i stavovi često su nipodaštavani i odbačeni samo zato što ste žena. Ali isto tako žene na Balkanu jako rano nauče da stoje čvrsto i budu spremne da ne odustaju i bore se za sebe i svoj glas. Ona je samo jedna od žena koje su pretrpele nasilje od, u ovom slučaju, nevenčanog partnera sa kojim ima dete. Pretrpela je verbalno, fizičko i seksualno zlostavljanje. Sve je to trajalo mesecima, ali kap koja je prelila čašu je bio ugrožen život njenog deteta. Njen jedini interes je uvek bio sigurnost njene bebe koja je pretrpela užasno fizičko nasilje od Vukašina M. Hvala što ste došli i što ste se odazvali mom pozivu. Hvala vama na pozivu. Srpska javnost je za vaš slučaj čula 2. juna ove godine, dan nakon što se dogodilo stravično nasilje prvo nad vašim 6-mesečnim sinom, a zatim i nad vama kada vas je suprug, nevenčani suprug, silovao. Šta se dogodilo 1. juna? Kako je došlo do napada na vašu bebu, a kako je došlo do napada na vas? Pa ja nikada nisam video, pre svega, nikada nisam video da on nešto radi našem sinu. Samo su mu se pojavljivale modrice koje su bile neobjašnjive. Pa on je došao sa posla, sasvim normalan dan, sve je bilo normalno i onda je uveče dobio želju za odnosima. Ja za odnosima već mjesecima nisam imala želje sa njim, zato što se on ponašao čudno i jednostavno nisam znala šta radi. I šta se onda dogodilo? Vi niste želeli da imate odnose sa njim i on vas je primorao na to. Kako je do toga došlo? Šta se dešavalo? Pa ja sam normalno ležala na krevetu. Dete je već bilo zaspalo. Ja sam ležala na krevetu, on je poželeo. Ja sam rekao da ne želim i on nije obratio pažnju na to. I zatim vas je silovao? Da. Kako dolazi do napada na 6-mesečnu bebu? Pa ja nikada stvarno nisam videla da on nešto radi našem sinu. Samo su mu se pojavljivale te neobjašnjive modrice. Bio je jako razdraživ kad je bio s njim. Jednostavno mi je nešto ukazivalo da se nešto dešava. Jer on inače jako mirna beba, on hoće sa svima. I tad sam počeo da sumnjam da on nešto radi i da on zlostavlja našeg sina, ali ja za to stvarno nikad nisam videla, tako da ne mogu da tvrdim. I kako dolazi do napada na bebu? Pa on se rasplakao, probudio se, rasplakao se, čuo je mene da plačem zbog toga što se izdešavalo i on je onda ustao. Uspavao ga i meni je rekao ne smiješ da ustaješ, vratit ću se da završim. Onda se vratio, legao je preko mene i stavio mi je pesnicu na grudni koš. Ja nisam mogla da ustajem, nisam mogla da se pomeram uopšte. Imala sam baš dugo problema sa disanjem i nisam mogla da dižem ništa jedno 3-4 nedelje. Ništa teško. Vi odlučujete dan kasnije da ga prijavite. Kako ste proveli tu noć nakon svega toga sa njim u kući? Pa u strahu. Jako sam se plašila da će ponovo ustati i ponovo početi sa svim tim što je radio, ali na svu sreću on je zaspao i spavao je do jutra. Ujutru je on ustao, pitao me kako sam, jel me boli nešto i rekao je da će uzeti 5-6 dana slobodno na poslu da mi pomogne sa sinom dok se ja ne oporavim. Kao da se ništa nije desilo prethodne noći. Onda je on otišao na posao, ja sam zaključala stan i sačekala sam da budem sigurna da je otišao i pozvala sam policiju. i onda je krenulo sve. Šta je onda krenulo? Pa prvo smo vodili sina u Tiršovu, tamo su mu ustanovili da ima 12 modrice u predelu glave i da ima neke tragove davljenja. Posle su mene odveli u urgentni centar, ja sam također imala tragove davljenja, imala sam naglječenje grudnog koša i imala sam modrice po glavi. Da li vas je udarao po glavi? Koliko dugo je trajalo zlostavljanje vas? Koliko ste vi dugo do 1. juna trpeli nasilje od njega? Pa 1–2,5 meseca. Tukao vas je i seksualno zlostavljao 2 meseca. Zašto 2 meseca se niste usudili da ga prijavite? Ne znam, mislila sam da neću imati podršku. Mislio sam da neće imati ničiju podršku. Koji strah ste osjećali u trenutku kada ste otišli da ga prijavite? Strah od njega, strah od sistema koji neće verovati u vašu priču, koji vas neće dovoljno podržati, koji ga neće udaljiti od vas. Čega ste se bojali? Pa plašila sam se samo od njega. Samo da će možda brzo izaći i da će onda biti još gore. Ali evo, hvala Bogu, on je još uvek u pritvoru, tako da ide na bolje sve. Rekli ste da ste primećivali modrice na detetu. Šta ste primetili na bebicinoj glavi ako je nađeno 12 podliva? Kada su oni nastali? Ko je dete udarao u glavu? Pa, uglavnom sam ja modrice primećivala tako kad se vratim, ne znam, iz prodavnice, od lekara ili tako, kad on ostane sam sa njim, jer ja sam njega ostavljala, otac mu je. Toliko je normalno da ostane sam sa ocem. I onda sam počeo da primećujem da dete ima modrice. Kad god ga pitam odakle su te modrice, on kaže udario se, legao je na dudu i tako neke nebolazne stvari. Da li ste ga ikada pitali da li je udarao dete? Da. I on je rekao nikad to ne bih uradio. I tako te stvari. Kada ste prvi put primetili da je nasilan, da to nije onaj muškarac sa kojim ste započeli zajednički život? Pa te večeri kad smo se prvi put baš onako malo jače posvađali i on je prišao i udario me. Ja sam bio u šoku, nisam mogao da verujem šta se desilo, jer on nikad nije bio takav. On se uvek predstavljao kao osoba koja nikad to ne bi radila, uvek je bio miran, staložen. Jer mi smo se upoznali na poslu, radili smo zajedno. I ja sam jedno 3–4 meseca svaki dan bila s njim u istoj smeni. On je uvek bio staložen i miran. Tako da ne znam kako je došao do toga da on postane takav. Koliko je vama bilo u interesu da zadržite porodicu, da očuvate porodicu kao instituciju, obzirom na to da ste dete koje je odrastalo u hraniteljskim porodicama sa sestrom? Pa baš zbog toga sam i htjela da imam normalnu, funkcionalnu porodicu, zato što ja nikad nisam imala porodicu. Mama je rano umrla, mi smo ostali sa bakom. I baš mi je onako bilo drago kad smo mi sve to krenuo i kad se rodila beba da ja konačno imam porodicu. Kako se osjećate sad? On je u pritvoru već 2 meseca. Pa malo sam sigurnija. Malo se osjećam sigurnije. Zato što znam da nam ne može ništa. Šta će biti kada izađe? Ne znam, stvarno. Samo se nadam da neće krenuti na nas. Koji vam je trenutak najteže pao? Kada ste videli bebu sa tim podlivima, kada su vam rekli u urgentnom centru da dete ima povrede na glavi ili kada vas je silovao? Pa teže mi je pao kada sam videla koliko u stvari modrica beba ima i kakve povrede ima. Jer ja sam navikao na to njegovo ponašanje. Meni to više nije bilo ništa čudno. Najteže mi je bilo kad sam videla da on ima mnogo podeliva i modrica. Kažete da ste navikli na to njegovo ponašanje. Kako se jedna žena i jedna majka navikne na nasilje i na batine? Ja sam na to navikao jer to se dešavalo stalno, ali stvarno nisam očekivao da će krenuti na dete i zato sam i trpela jer sam mislila da će to samo meni raditi. Tako da to mi je bilo normalno, postalo mi je normalno. Šta vam je postalo normalno? Da kad dođe se posla, da se posvađate i da vas tuče? Zato što je on konstantno bio nervozan i ono, posvađamo se za najmanju neku sitnicu, ali meni je sve to postalo učestalo, tako da me više nije nešto mnogo ni potresalo. Samo me je potresao kad sam video modrice na detetu. Zbog čega vas je najčešće tukao? Pa on jednostavno dođe nervozan i njemu je bilo dovoljno moje pitanje, ne znam, gde si ceo dan, zato što ne dođe odmah kući sa posla i on krene da viče na mene. I onda dođe i do batina i do zlostavljanja. Tog 1. juna nisu bile prve batine i nije bilo prvo silovanje. Ne. I pre toga vas je... Pre toga. Mnogo puta. Da li ste se ikada nekome požalili, nekome iz bliske okoline? Da li vas je neko posavetovao da ga prijavite? Jesam. Jedno 10 dana pre prijave rekla sam svojoj najboljoj drugarici. Rekla sam joj da ne priča nikom. Posle, kada sam joj rekao drugi put, 1. juna uveče, kada sam joj rekao, ona je zvala moju sestru i rekao je sve što se izdešavalo. I onda su mi njih dve rekao da se smirim, da se stabilizujem i da čekam jutro da ga prijavim, jer su se i one plašile da će nam nešto uraditi ako ja odmah pozovem policiju. Vi ste pokazali ogromnu hrabrost u cilju da zaštitite prvo svoju bebicu, a zatim i sebe. I vi ne trpite više nasilje. Sada ste na sigurnom, i vi i vaša beba. Da li kroz ovu emisiju sad želite da pošaljete poruku svim ženama koje u ovom trenutku, evo možda baš i večeras, nedelja veče, su pretrpele fizičko nasilje i seksualno zlostavljanje od svojih partnera? Naravno. Treba to da prijave, ne treba da trpe, ne treba da prođu kao ja. Neke žene prolaze i mnogo gore. Na prvi udarac, na prvi put kad one ne budu htele, odnosno on želi, treba da prijave. Hvala vam na vašoj iskrenoj priči i hvala na gostovanju u Crnoj Hronici. Hvala vam. Majka hrabrosti je zbog svoje bebe pretrpela enormni strah i nasilje. Da li možete onda da zamislite šta pretrpe majke čija su deca ukradena? Prijave za krađu tek rođene dece roditelji u Srbiji podnose još od 50. godina 20. veka. Procena je da je do današnjih dana prijavljeno više od 20.000 slučajeva. Slučajevi nestajanja novorođenčadi u srpskim bolnicama prijavljivani su decenijama. Na hiljade roditelja svedočilo je da su im lekari govorili kako je njihova beba naprasno umrla neposredno ili 2 dana nakon rođenja. 20. novembra 1981. godine porodilja u 9. mesecu trudnoće Dušanka Bušanin odlazi na ginekološku akušersku kliniku Narodni front kako bi se porodila. Tamo je umesto dečijeg plača dočekuju reči babice. Okreni glavu, rodit ćeš nakazu sa pola glave, a posle to ćemo da stavimo u teglu i posle će to da kao neko čudo da se izučam. 9 godina kasnije sličnu sudbinu doživela je i porodilja Milena Janković, koja se porodila 28. februara 1990. u Višegradskoj bolnici u Beogradu. Ona je na svet donela dečaka, a posle 3 dana u bolnici joj je rečeno da je dete preminulo. Majko, vaša beba je umrla, mladi ste, imaćete još dece, bolnica će sahraniti vaše dete. Narednih 5 dana ja sam bila u bolnici, tražila sam da uzmem telo moje bebe i da nosim kući da sahranim. Na svako moje pitanje da idem iz bolnice i da nosim ono što sam donela u stomaku, Dobijala sam injekciju u moje telo da sam spavala. Sumnju da njihova deca nisu mrtva kod Dušanke i Milene budila je činjenica da ni jedna ani druga nisu videle mrtvo telo svojih beba, a istovremeno nije postojala dokumentacija kojom bi smrt bila evidentirana. Potvrdu o smrti, evo prva strana nije ni potpisana, gde kaže da je dete umrlo, nije ni potpisana i nema pečata. Na drugoj strani piše da je potvrdu o smrti za moje dete potpisala Slavka Gligorović. Ova doktorka, to je neonatolog, ja sam imala prilike, zahvaljujući upravo sudskom postupku, da je sud pozove na sud i mi smo je pitali da li je to tvoj potpis, ona je rekla ne. Iz pogrebnih usluga grada Beograda potvrdili su da nisu preuzeli telo bebe i da ga nisu sahranili. Krađa beba je naziv za niz kriminalnih slučajeva otmice u Jugoslaviji u kojima su novorođenčad otimana iz porodilišta, a potom su, kako se sumnja, prodavana uglavnom u inostranstvu. Za njega se najviše saznalo kada je stigla presuda iz suda u Strasburu naše sugrađanke Zorice Jovanović i onda je Komitet Saveta Evrope naložio našoj državi da uspostavi jedan mehanizam koji će to pitanje regulisati. Narodna skupština je, postupajući po toj presudi, donela jedan zakon koji treba da bude osnov za utvrđivanje činjenica i okolnosti pod kojima su nestale bebe. Zakon o nestalim bebama je donet u martu mjesecu 2020. godine i to je veliki, veliki pomak što se tiče rešavanja prava roditelja. Nakon što su bolnice skoro 20 godina odbijale da roditeljima izdaju potrebnu dokumentaciju, danas su 4 suda u Srbiji, Višem sudu u Beogradu, Nišu, Novom Sadu i Kragujevcu rešavaju slučajeve nestalih beba. Nakon 2020. godine donošenjem ovog zakona roditelji imali su mogućnost u roku od 6 meseci da to pitanje otvore u vanparničnom postupku. Koliko čujem, to je uradilo negde oko 700 roditelja na teritoriji Republike Srbije. Ti postupci su dalje u toku. Neki su zadovoljni, neki nisu zadovoljni, ali kažem, vreme učinilo svoje, dokumentacija je nestala, svedoci su nestali. Da ipak nije sve tako crno, svedoči slučaj iz Kruševca koji govori o majci Milici Milojević, koja je posle 40 godina uspela da dođe do svog sina. Do 2021. godine ona je živjela u saznanju da je dete nije umrlo, a da ništa nije mogla da urodi. Majka je ta uspela da posle 41 godine pronađe svoje dete. Njeno dete je živo i zdravo. Ko je kriv za kriminalna dela krađe beba koje su se sprovodila od 1954. do 1990. godine? To nije bilo moguće bez sistema, bez sistemske podrške. Znači, da li je to tadašnja UDBA, da li su neki ljudi iz policije, da li je to možda neko radio na svoju ruku iz porodilišta. I roditelji sada kada rekonstruišu te događaje, oni smatraju da je to bio jedan lanac čitav ljudi koji je u tome učestvovao. Bez obzira na tužnu i tešku sudbinu, roditelji nestalih beba ne gube nadu da će jednoga dana zagrliti svoje čedo. Ne osuđujem, ja samo molim da se jave babice, da budu dobre. One su sada i u nekim velikim godinama. Pa neka učine i one dobro delo. Neka ispričaju, one će nama isto puno da pomogu. Ja samo želim da ga zagrlim, da ga vidim i da ga upoznam sa mojim ćerkama i da kažem: dete moje, majka te nije ostavila, ti si u mojom srcu 33 godine i ja te čekam da se vratiš na moja vrata. Ubistva, pljačke, narkotici, porodično nasilje. Ovo su vesti koje su obeležile nedelju. U selu Novorujce kod Lipljana 3 osobe su ubijene, potvrdila je policija. Ubijeni su članovi iste porodice. Sumnja se da je muškarac ubio suprugu i sina, a potom pucao u sebe. Policija je zatekla jeziv prizor u kući i potvrdila je da je na licu mesta pronašla 3 tela. Utvrđeno je da se radi o porodici Bekteši. Prema informacijama sa lica mesta, zločin i samoubistvo izvršeni su vatrenim oružjem, a tela će biti poslata na obdukciju. Da se radi o albanskoj porodici stanici Bekteši potvrdio je premijer privremenih prištinskih organa Albin Kurti u svom saučešću objavljenom na društvenim mrežama. Meštani sela rekli su da sumnjaju da je otac ubio sina i suprugu, a onda i sebe, ali to nije još potvrđeno iz kosovske policije. Od meštana se također saznaje da su ostali članovi porodice šokirani zločinom. Odmah je svima ponuđena lekarska pomoć. Policija je pokrenula istragu o slučaju i okolnostima koje karakterišu incident. Devojčica stara 8 meseci iz Valjeva preminula je u ponedeljak 24. jula od posljedica opekotina zadobijenih tokom kupanja. Lekari su pokušali da je reanimiraju, ali bezuspešno. Naime, 25-godišnja majka bebu je dovela na urgentni centar Valjevo bez svesti sa opekotinama zadobijenim od vrele vode prilikom kupanja u kući. Ona i suprug imaju 4 maloletne dece, a devojčica je povrede zadobila najvjerovatnije tako što je njen 3-godišnji brat u momentu odsustva majke iz kupatila na česmi u kadi pustio vrelu vodu dok se u istoj nalazila njegova 1-godišnja sestra. A lekari Dečje klinike u Nišu uspeli su da spasu 14-godišnjeg dečaka koji je u ponedeljak 24. jula ujutru dovezen u besvesnom stanju. On se, kako Kurir saznaje, predozirao u ranim jutarnjim časovima, a u krvi su mu pronađene supstance heroina, kanabisa i metadona. Ovaj dečak je iz Niša, a poznat je kao zavisnik od narkotika. Iako je stanje pacijenta u momentu prijema bilo jako teško, zahvaljujući lekarima klinike za pedijatriju i urgentnog kliničkog centra Niš, dečak je stabilizovan, budan je i uspostavio je samostalno disanje, saopšteno nam je u Univerzitetsko-kliničkom centru. Nezvanična saznanja koje imamo kažu da dečak dolazi iz problematične porodice, kao i da je jedan od njegovih najbližih korisnik narkotika. Istog dana nesreća se dogodila u Sremskoj Mitrovici, kada je radnik DS nastradao na salašu u blizini tog grada. Kako se sumnja, nesrećni muškarac je pao sa krova i na mestu ostao mrtav. Tužilac je naredio obdukciju tela, a istraga je u toku. Vesti iz Crne Hronike stižu iz Kruševca, gde je u ponedeljak popodne došlo do eksplozije u pizzeriji, prilikom čega je vlasnik iste zadobio teške telesne povrede u vidu opekotina. Kako se sumnja, požar je izazvala eksplozija plinske boce, a istraga je u toku. Vesti o nesrećama stižu nam i iz susedne Crne Gore, gde su u četvrtak 28. jula Šurak i prijatelji iz Beograda pronašli automobil 48-godišnjeg Beograđanina Vladana Stankovića. Kako Kurir saznaje, on je pronađen u provaliji u blizini uvale Valdanos između Utjehe i Ulcinja, a njegovo telo izvukle su spasilačke ekipe. Potraga za Beograđaninom trajala je od ponedeljka 24. jula, a njegova porodica odmah je uputila apel svima i zabrinuto objasnila da je Vladan iz vikendice Utjehe izašao u lošem zdravstvenom stanju. Kako se sumnja, on je oko 11 časova krenuo vozilom Fiat Idea teget boje beogradskih registarskih oznaka iz Utjehe ka Ulcinju i od tada mu se gubi svaki trag. Stankovićeva supruga Dragica je potvrdila da su njen brat i prijatelji pronašli vozilo u provaliji, ali da još nije izvučeno jer je teren nepristupačan. Utvrđuju se okolnosti pod kojim se dogodila nesreća, a njegovo vozilo survalo se u provaliju u neposrednoj blizini Vidikovca iznad uvale Valdanos. U ponedeljak 24. jula policija u Kladovu uhapsila je 42-godišnjeg MB iz ovog grada, osumnjičenog da je udario svoju ženu i 8-godišnje dete. Kako se sumnja, on je nakon kraće rasprave na ulici u nedelju 23. jula udario bivšu ženu, a nakon toga i njihovo 8-godišnje dete. MB je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Osnovnom javnom tužilaštvu u Negotinu. Policija je u subotu 29. jula uhapsila 35-godišnjeg muškarca DM iz Niša zbog sumnje da je iz vatrenog oružja ranio poznanika u obe noge. Efikasnim radom muškarac je po nalogu Niškog višeg javnog tužilaštva odmah pronađen i uhapšen. DM se sumnjiči da je izvršio krivično delo nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja eksplozivnih materijala. DM se sumnjiči da je na ulici iz vatrenog oružja ranio svog prijatelja u obe potkolenice. Povređeni muškarac zbrinut je u Univerzitetskom kliničkom centru u Nišu. 35-godišnjem napadaču određeno je zadržavanje do 48 časova. On će uz krivičnu prijavu. U ponedeljak 24. jula Viši sud u Beogradu potvrdio optužnicu protiv 37-godišnjeg Stojana I zbog sumnje da je 10. aprila ove godine u Ripnju na svirep način ubio 16-godišnju devojku, a potom pokušao da ubije i 3 člana njene porodice. Optužnica je potvrđena rešenjem suda na koje je odbrana Stojana I ima pravo da uloži žalbu Apelacionom sudu u Beogradu. Okrivljenom se na teret stavljaju krivična dela teško ubistvo i teško ubistvo u pokušaju. Kako je ranije saopšteno iz tužilaštva, postoji opravdana sumnja da je Stojan I 10. aprila popodne najpre proveo neko vreme u razgovoru sa porodicom maloletne oštećene u njihovoj porodičnoj kući u Ripnju, a potom kolima povezao nju i njenog maloletnog brata do centra naselja kako bi otišli u prodavnicu. Kada je brat oštećene otišao u prodavnicu, Stojan nije, kako se sumnja, odvezao devojku u nenaseljeni deo Ripnje i zaustavio vozilo na kosini ispod železničke pruge u prostoru između rastinja. Kada je ona izašla iz vozila, Stojan nije počeo da je vuče i obnažuje, dok se ona opirala, pa je počeo da je ubada nožem u predelu trupa, vrata i ruke, usled čega je trpela jake bolove i zadobila teške telesne povrede opasne po život, od kojih je preminula. Nakon izvršenja ovog krivičnog dela, osumnjičeni se vratio do njene porodične kuće i tamo nožem naneo više teških i lakih telesnih povreda njenoj majci, babi i ujaku. Nakon toga je izašao iz kuće i napustio lice mesta svojim vozilom, a ubrzo nakon toga je uhapšen. Suđenje 38-godišnjem UP je odloženo za 8. septembar jer se njegov branilac advokat Nemanja Lukić nije pojavio na današnjem pretresu jer je, kako je i sam obavestio sud putem advokatske komore, na godišnjem odmoru do 15. avgusta. UP se inače ovdje pojavio u pratnji Marice nešto pre 12 sati, a u sali suda se zadržao oko 5 minuta. Podsjetimo, UP je osumnjičen da je držao svoju 8-godišnju ćerku zatočenu u stanu na Zvezdari. 24. marta je izvršen pretres kada je u stanu pronađena neuhranjena devojčica u kadi. Utorak 25. jula Više javno tužilaštvo u Zaječaru podiglo je optužnicu protiv Miloša N. iz sela Donji Dejan, kojim se tereti da je 21. februara u Zaječaru na smrt pretukao PV, dvogodišnju ćerku svoje vanbračne supruge. Milošu N. se na teret stavlja krivično delo teško ubistvo za koje mu preti kazna doživotnog zatvora. U obdukcijskom nalazu koji je dostavljen tom tužilaštvu navedeno je da je smrt devojčice nastupila neposredno usled prestanka disanja i srčanog rada, uzrokovanog obimnim jakostepenim povredama glave i posledičnim razvojem jakostepenog otoka mozga. Za to vreme policija u Beogradu uhapsila je 44-godišnjeg IN zbog sumnje da je izvršio krivična dela teško ubistvo u pokušaju i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. On se sumnjiči da je istog dana u Zaplanskoj ulici na Voždovcu ispalio više hitaca iz vatrenog oružja u pravcu 51-godišnjeg muškarca, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova. Oštećen je sa teškim telesnim povredama opasnim po život, zbrinut u urgentnom centru. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. Napadač i žrtva su se po svemu sudeći posvađali u jednom stanu u Zaplanskoj ulici i tada je došlo do vatrenog obračuna. Razlog ne znamo sa sigurnošću, možemo samo da naslutimo da je negde sukob dve grupe migranata kao i ranije zbog borbe za vlast na ovom delu Srbije, odnosno oko krijumčarenja ljudi i ilegalnog prelaska srpsko-mađarske granice. Čuli smo da bio je tu neki migranti da dolazili i onda da nešto dešava i onda malo posle 9 onda počeo pucanje. Nekoliko puta. Baš ovako, ovo je prvi put, ali za prethodno 2-3 nedelje stalno ima tu migranti. Tu možete da vidite da stalno dolazi iz autoputa i svaki dan više puta ima 30-ak migranata. Ono što moramo da napomenemo da u sinoćnem okršaju se nije dogodio napad na naše državljane, ali ipak oni su, kako možemo čuti, i uznemireni. Nadam se da ćemo imati što manje ovakvih vesti u budućnosti. Državljanin Srbije koji je upravljao vozilom sa 7 ilegalnih migranata uhapšen je u sredu 26. jula u blizini istočne granice Slovenije sa Hrvatskom nakon što je pokušao da pobegne od policije brzinom od 250 km/h. Muškarac koji je prevozio 5 državljana Kine i dvojicu turskih državljana vozio se u večernjim satima deonicom autoputa A2 od Čateža na Savi do Drnova kada je jedinica granične policije pokušala da ga zaustavi, saopštila je policijska uprava Novo Mesto. On je, međutim, ignorisao policiju vozeći brzinom između 220 i 250 km/h, dodaje agencija. U jednom trenutku je pokušao da izvrši polukružno skretanje, uspevši da dođe do saobraćajne trake u suprotnom smeru, ali je potom zaustavio automobil i pokušao da pobegne peške. Policajac ga je sustigao i uhapsio nakon što je uspeo da ga savlada. Protiv državljanina Srbije je pokrenut krivični postupak zbog krijumčarenja ilegalnih migranata, a pored toga će morati da plati kaznu od 1820 evra za saobraćajni prekršaj. U ponedeljak 24. jula dvoje srpskih državljana uhapšeno je zbog sumnje da su kao pripadnici međunarodne organizovane kriminalne grupe ilegalno prevozili Kubance u Španiju preko Srbije. Oni su, kako se sumnja, od oktobra prošle godine do aprila ove u namjeri sticanja protiv pravne imovinske koristi za najmanje 53 ilegalna kubanska migranta omogućili nedozvoljen ulaz u Španiju. Još 18 pripadnika ove kriminalne grupe uhapšeno je u toj zemlji. Ni dileri narkotika ne miruju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa javnim tužilaštvom za organizovan kriminal presekli su još jedan kanal krijumčarenja marihuane i uhapsili sedmoricu članova organizovane kriminalne grupe zbog sumnje da su izvršili krivična dela udružavanja radi vršenja krivičnih dela, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Protiv dvojice biće podneta krivična prijava i zbog krivičnog dela nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Oni se terete da su od početka ove godine na teritoriji Republike Srbije proizvodili i prodavali marihuanu. Prilikom pretresa na dve lokacije u mestu Petrovčić u Surčinu i u Grodskoj pronađene su dve improvizovane laboratorije za proizvodnju marihuane u veštačkim uslovima i zaplenjeno je oko 2400 stabiljka ove biljke, dva pištolja kao i novac u različitim valutama. U saobraćajnoj nesreći koja se dogodila na Barskoj pruzi u utorak 25. jula na Antonića rampi u mestu Popučke na licu mesta nastradao je 60-godišnji vozač kamiona JP iz Valjeva. Na kamion koji je prevozio naftu naleteo je brzi voz Beograd-Bar koji je krenuo sa stanice Prokop. Na lice mesta odmah je stigla hitna pomoć Doma zdravlja u Valjevu, policija i vatrogasci. Istragom će biti utvrđeno kako je došlo do ove nesreće. A u sredu 26. jula muškarac PD je stradao na njivi kod Paraćina kada se prevrnula freza koju je vozio. Sve se dogodilo u popodnevnim časovima, a nesrećnom čoveku nije bilo spasa. Policija će nakon istrage utvrditi motiv i okolnosti ove nesreće. Istog dana pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici uhapsili su 23-godišnjeg DB zbog sumnje da je udario 37-godišnju ženu koja je vozila bicikl automobilom Renault i pobegao sa lica mesta. Ona je, kako Kurir saznaje, u veoma teškom stanju hospitalizovana u kliničkom centru u Beogradu. DB je uhapšen pod sumnjom da je izvršio krivična dela teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja i nepružanje pomoći licu povređenom u saobraćajnoj nezgodi. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden Osnovnom javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Nekoliko sati kasnije jedna osoba je nastradala u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u selu Toponica. U sudaru su učestvovala dva automobila. Na lice mesta su stigli vatrogasci koji su izvukli telo nastradale osobe. Za sada nije poznato da li je još neko povređen u ovom udesu. Jedna osoba poginula je u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u petak 28. jula na putu Subotica-Bajmuk kod isključenja za Tavankut, potvrđeno je policijskoj upravi u Subotici. Do udesa je došlo oko 16 časova i 50 minuta kada su se direktno sudarili kamion zagrebačkih registarskih oznaka i automobil somborskih registracija, nakon čega se kamion zapalio. Kako se navodi, vozilo somborskih oznaka prešlo je na suprotnu stranu puta i za sada nepoznatih razloga i udarilo u kamion zagrebačkih oznaka. Od siline sudara oba vozila su se zapalila, a vozač putničkog automobila je izgubio život u požaru. Vozač teretnjaka je kolima hitne pomoći prevezen u Subotičku bolnicu. Zbrinut je u urgentnom odeljenju i ima lakše telesne povrede. U petak 28. jula vozač bicikla povređen je u Surčinu kada ga je udario kamion. Snimak je još jedno upozorenje svim učesnicima u saobraćaju da preduzmu sve mere u korist lične bezbednosti. Na snimku se vidi zastrašujući moment kada teretno vozilo udara biciklistu. Veoma je teško u prvi mah oceniti da li je vozač tegljača napravio grešku jer mu je biciklista bio u mrtvom uglu. Na snimku se vidi kamion kako skreće desno i prati kombi vozilo. Za sada se ne zna stepen povreda bicikliste. Još jednom šaljemo apel na pešake, motoriste i bicikliste, jer loši i neiskusni vozači u Beogradu nemaju predstavu o takozvanom mrtvom uglu koji prave A-stubovi kod automobila. Svakako preglednost u kamionima je lošija zbog kabine vozila, pa šoferi nemaju pregled svih delova oko vozila. Ukoliko vi sa ulice vidite automobil, to ne znači da vas vidi i vozač. Pešacima je život najugroženiji. U leto 2003. godine pukovnik Jugoslovenske narodne armije Veselin Šljivančanin uhapšen je i izručen Haškom tribunalu kako bi mu se sudilo za navodne ratne zločine počinjene u Vukovaru. Jednu večer su mu rekli ideš kao razgovor kod upravnika i stavim liste na ruke i nisu me dovodili kod upravnika, su me odveli na aerodrom Beograd i stavili na avion i odveli su me u Hagu u onim kratkim gaćicama i majici. I ovi su se ljudi čudili, tamo mene čeka 6 predsjednika međunarodne zajednice. I dok su se srpskom pukovniku na teret stavljali zločini počinjeni u Vukovaru, hrvatskim generalima Anti Gotovini, Mladenu Markaču i Ivanu Čermaku sudilo se za zločine počinjene nad srpskim civilima u Oluji. U prvostepenom postupku jednoglasno su proglašeni krivim i Gotovina i Markač i osuđeni su na 24, odnosno 18 godina zatvora, dok je Čermak oslobođen. Međutim, žalbeno veće je generale oslobodilo tesnom većinom glasova 3:2. Pravila po kome je osuđen, na primjer, general Lazarević, su odbačena da bi general Gotovina mogao da bude oslobođen. General Gotovini je traženo da li je on lično izdao nalog za neko ubistvo, pa pošto nije, on je oslobođen. A general Lazarević isto nije izdao nikakav lični nalog da neko bude ubijen, ali nije oslobođen jer je on upisan u takozvani zajednički zločinački poduhvat koji nema kraja. I dok se jednima sudilo po pisanim, a drugima po nepisanim pravilima, 31. maja 2011. godine gvozdena vrata Haškog tribunala zatvorila su se iza srpskog generala Ratka Mladića. Zato što je pritisak bio samo na nas. Pritisak nikada nije bio u istoj meri prema Hrvatskoj i prema Bosni i Hercegovini. Čak i danas imate tužioca tribunala u Hagu koji vrši pritisak na naše tužilaštvo da procesuira samo Srbe. Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju ili Haški tribunal, kako se još naziva ovaj sud, za zločine počinjene na prostoru bivše Jugoslavije do sada je optužio 161 osobu. Osuđena je 91 osoba, od kojih je 59 izdržalo kaznu. I ja sam njima rekao, ja nisam došao da se braniti, ja vas pitam koliko ću ja kaznu dobiti. Jer vi niste sud. Sud odlučuje koliko ću ja kaznu dobiti. A ja ću vam da budem zahvalan ako vi pravilno predstavite moje delo i ono što sam ja radio i pravilno predstavite moju jedinicu i vojsku kojoj sam ja pripadio. Mojih advokata ili oba dva su na jednoj televizijskoj emisiji rekli otprilike rečenicu da su rekli eto, danas je Šljivančanin slušao, on bi dobio doživotnu robiju. Ali pošto nas nije slušao, prošao je ovako kako je prošao. Sudija Bonomi me često upozoravao da će da me pošalje u zatvor. Samo zato što sam branio svog klijenta. Nismo nikad ustukli. Imao sam u sebe ko branioca Dragana Ivetića, advokata iz Čikaga, koji je bio spreman da zajedno sa mnom ode u zatvor i zato sudija nikada na to nije se odlučio jer bi morao da prekine suđenja. On u svakom slučaju to nije hteo pošto je došao da pokaže kako ta suđenja mogu da idu brzo. Pritisci nisu rasli samo na Srbiju, koja je morala da se drži ugovorne obaveze o saradnji sa Haškim tribunalom iz 2002. godine. Najgore je bilo onima koji su se našli iza hladnih zidova Haškog zatvora. Znate, kad vi dočekate dan da ćete izaći, nakon recimo 12 godina zatvora koliko sam bio ja, i onda vam neko saopšti pa nema odluke. I vi ostajete tako, znači general Pavković, general Đorđević, general Miletić iz Republike Srpske. Oni sede i niko im nije rekao neću vas pustiti uopšte, nego sad sam vas odbio. Koliko su validne optužbe, kazne, ali i odluke Haškog suda svedoči sljedeća činjenica. Mi imamo osporavanja toga tribunala i u međunarodnoj zajednici, kako naučnoj, tako i praktičarsko-pravničkoj. Dakle, i praktičari i teoretičari osporavaju rad tog tribunala pre svega zbog teorije zajedničkog zločinačkog poduhvata. Hag, sud koji sam sebi piše pravila, i sam sebi menja pravila u toku procesa, što je potpuno neobičajeno. Smatrate li na kraju da je Hag samo mesto za srpske generale? Mislim da je Hag mesto ne samo za srpske generale, nego i srpske političare i srpske policajce i vojnike, jer prema toj udruženom zločinačkom poduhvatu, toj monstruoznoj teoriji, od tužilaštva smo tražili da nam kaže ko je to deo tog udruženog poduhvata. Ko? I oni su rekli, pošto sam ih ja provocirao, pitanjem da li su to i bebe, da li su nerođena deca, onda su oni došli do zaključka da bi njihova teorija najviše odgovarala tome da se kaže da svaki Srbin koji je živeo u Bosni i Hercegovini na teritoriji pod kontrolom Vojske Republike Srpske, a bio stariji od 16 godina, deo zajedničkog zločinačkog poduhvata. Gledali ste Crnu hroniku. Vidimo se u nedelju 6. avgusta.